I dobrodošli u moj novi video. Ja ću danas da zezam Mecu 24 sata. Ja ću uživati, a nadam se da ćete i vi. Hajde, hej, ideš ti stari, hajde, čeka me cure sat vremena, hajde požur, moramo ići u grad, brete. Evo mene. Ali čekaj, hajde pokažem samo jedan trik pa ćemo ići onda. Koliko sad trik žurim, jo? Pa brzo je to, hajde samo jedan trik, volim. Jo, hajde, hajde, de, uzmi, ovako stavi. De. Joj. Neću te ništa. Evo, šta ću sad? Ja sad tebi stavim ako ovo vidiš. Dobro. I ja sad ode stari, a ti sklon to kako hoćeš. O gdje, aj vrat se ovo, ispašće mi čaša, probi se dobro. Ajde, aj žurimo. Aj čekajte cura, ajde. Ti nisi normalan. Ode mi telefon, konju. O, brate, jel valja kako sam ga očistio? Pravi je, dobro si ti to radio. Imaš još samo malo, ja mislim. Malo. Šta radiš, ti nisi normalan? Šta radiš, ono? Ne moram to raditi, sad sam to oprao! Normalan, oprao! Slušaj, pripremio sam lubencovu. Da. Koji brže pojede, dobije 50 eura, može? 50 eura? Da. Pa mora ja ću, pa je sigurno brže. Eto, haj kladimo se, haj znači. Haj mora, koji će da znak? Evo ja čaj, 3, 4, sad. Evo ga. Šta je to? Pojo čovječ. No ko si brže poju? Stvari ja, to ovako je gotovo, Ma nema. lažeš, nisi mogao brže pojesti. Nema, u stomaku, daj 50 eura stari. Lažeš, nisi mogao brže pojesti. Daj 50 eura, on mi šuti. Drž, necaju s tobom igrat. Pa Nisi normalno da mogao neš. brže nikako, ja nisam ni dopola. 50 eura. Ma laž džubre jedno. Necaju s igrat s 50 tobom. eura, vidi. Daj, dješ. Brate, treba ti pomoć. Gdje malo samo govori mi tu, mogao bi udariti u taj... Pa dobro, haj. Haj još, haj slobodno. Haj ima još 2 metra, haj. Haj može, ajde. Haj još. Pa slobodno, ajde. Ajde. Ne možeš više, sad si udario. Ti nisi normalan. Što si radio? Ovo ćeš ti plati ovu štetu. A neći imaš ti para. Pa nisi normalan, niko. Što uradi Jotkova? Pa rekao sam da baš... Da Bog da, Trko, ti si. Nemoj, šta radiš? A gdje samo, šta radiš? Nemoj upće me, kretenu A nek jedan. te ubiju. Nemoj to radit. A šta igraš ti to? Igram pub. Si ti ostao jedini još dvojica ili mi? Šta je ovo? Koji si ti ko? Nemoj gas kompjuterom! Normalno, sad će me ubit zbog tebe. Kako ne mogu naći? Šta tražiš, brate? Kartica ona od kamere ne mogu niđe naći. Ova kartica, ja. Koja? Ova. Da, ta, nek si je našao, bio sam se prepuo, bre. Pa treba se pregledati zakaj slovi. Nemoj! Ne, sve mi je na njoj, nisi normalan! Gledaj! Nemoj! A šta Na ću njoj mi je praviti? spot sam snimao 3 dana. Pa ti kako ne znaš pjevati, bo ti misliš neki dana kupa. nemoj. Nemaš sa autotune, gledaj. Nemoj, gdje vrati? Treba mi ta kartica. Šta će ti, bo? Gdje nebo? I to bi bilo to za danas. Nadam se da ste uživali u video. Ako jeste, opalite like, jer na 10.000 lajkova zezamo Arslana. Jesi li to